Veliko je interesovanje bečke publike za predavanje doktora Nestorovića, pa je Lugner City bio ispunjen do poslednjeg mjesta. Kao predsjednik u Fokusu, ovo prva neka organizacija i smatrao sam, Bože, rekao, kako će sve da ispadne. A večeras nemam što drugo da kažem, osim da smo više nego oduševljeni i jednostavno iznad svih očekivanja. Zaista, ovoliki broj ljudi i ovoliko interesovanje, mislim da je opravdalo taj naš entuzijazam da ljudi ipak žele da čuju riječ jednog vrhunskog naučnika kao što je naš doktor Nestorović. Ono što je evidentno jeste da je posećenost izuzetno velika. Iskreno i najava je bila dosta dobra. Znači, zainteresovanost ljudi za očuvanje svog zdravlja je svakako velika, što raduje. Vidjet ćemo tek rezultate, razgovarat ćemo kada bude bio završen sam program. Očekujem da će profesor možda doći nekom narednom prilikom. Očekujem da bi opet odziv bio veliki, a procenjujem po knjigama, poslato je 211 knjiga iz Obrenovca. Koliko vidim, evo sad baš posmatram, pa ja mislim da nema 10, ono ostalo je sve prodato. Tako da nije problem proceniti da je, jednom rečenicom ću završiti svoj intervju, da je tribina krajnje uspela. Pa znate šta, ovo je tema u kojoj se naša misija 100% uklapa, zato smo i odlučili onako ono bez puno razmišljanja da se priključimo i da podržimo ovaj skup. Poboljšanje osnovnih elemenata bez kojih danas ne možemo živjeti, znači čist vazduh, čista voda, lekovita svetlost, pravilno pripremanje zdrave hrane, kao jedna misija kompanije Cepter koja traje već punih 37 godina, znači gospodin Cepter, vizionar, predvideo je bukvalno ovo što mi danas doživljavamo i uspeli smo da u toj 37-godišnjoj misiji pomognemo stotinama miliona korisnika Cepter proizvoda. Nakon predavanja organizovana je i prodaja knjiga sa potpisom doktora Nestorovića, kao i fotografisanje. Ja volim da držim ta predavanja zato što to mene ispuni, znaš, ja budem posle cele nedelje budem onako, znaš, znaš, imaš utisak da ne radiš neku stvar bez veze. Znaš, da nisi baš, jedan drug moj kaže, ne treba da živiš za kanalizaciju, znači jedeš pa u WC, nego da nešto ostaviš u životu, znaš, i onda ovako lepo je da vidiš da, ja sam, znaš, amator je sad već i dugo se bavim medicinom, mnogo je lepo da, znaš, da vidiš da to nekom si pomogao, nešto si uradio, znaš, ako sam nekoga spaso da ne nadrlja, mislim, znaš, meni je to dovoljno, mislim, kako bih rekao, to mi je sasvim dovoljno nadoknada, da je to ti. Tako da je ovo super, obično bude ovako, bude super. Isto bih rekao takođe, ukratko, znači, ja volim njega da gledam, da slušam, tako da sve najbolje. U predavanju mogu da kažem sve najbolje. Ja, uglavnom smo čuli što je najpotrebnije. Doktor Nestorović je prvo lav kao čovek, intelektualac, čovek zaista sa velikom karizmom i znanjem. Ovakvog čoveka nikad nije dosta slušati. Mislim, i da traje celu noć ne bi nam bilo dosta, ali svaka čast, kao i uvek. Ne postoji ni jedan podcast, ni jedna emisija na televiziji koju nisam pogledao, jer je stvarno čovjek od koga se mnogo dosta pametnih i dobrih stvari čuti mogu, koje se inače ne mogu na normalnim emisijama i televizijama čuti radi nekih cenzure ili kako već, jel? Ali u svakom slučaju izuzetno večer.